za izbor predsednika i članova Komisije za hartije od vrednosti. Da li neko ima izmenu dopunu dnevnog reda? Ne? Onda stavljam na glasanje ovakav dnevni red. Ko je za? Ima li ko protiv? Uzdržanih? Konstatujem da smo usvojili dnevni red. Prelazimo na tačku 1, pokretanje postupka za izbor predsednika i članova Komisije za hartije od vrednosti. Informisani ste malo pre da je danas u stvari dan kada ističe mandat predsedniku i članovima Komisije za hartije od vrednosti, koje je Narodna skupština izabrala 2011. odnosno 2015. godine. Prestankom funkcije stiču se uslovi za pokretanje postupka za izbor novog predsednika i članova Komisije. Zakonom o tržištu kapitala član 245 predviđeno je da Komisija ima 5 članova, uključujući i predsednika Komisije, da predsednika i članove Komisije bira Narodna skupština na predlog nadležnog radnog tela za poslove finansija, kao i da predsednika i članove Komisije biraju na period od 5 godina, s tim što mogu biti ponovo birani. Članom 246 i 247 zakona predviđeni su uslovi koje kandidati treba da ispunjavaju. Da bi obavljali tu funkciju, imajući u vidu zakonske odredbe, odbor treba da pokrene određenu proceduru za izbor novog sastava komisije, koje podrazumeva da odbor, odnosno predsednik odbora, pisanim putem obrati svim poslaničkim grupama u Narodnoj skupštini sa pozivom da svoje predloge kandidata za predsednike i članove komisije sa njihovim biografijama i izjavama da prihvataju kandidaturu dostave odboru u određenom roku. Taj rok treba u stvari danas i da dogovorimo. Pošto poslaničke grupe upute svoje predloge kandidata do roka koji budemo dogovorili, odbor, saglasno članu 203 poslovnika, organizovaće razgovor sa kandidatima. Nakon obavljenog razgovora, odbor će utvrditi predloge odluke o izboru novog predsednika i članova komisije, koje bi trebalo da upute Narodnoj skupštini po hitnom postupku, kako bi se što pre obezbedili uslovi za rad komisije u novom sastavu. Predlažem da se pisanim putem, znači predlozi kandidata za predsednika i 4 člana komisije, koji se biraju na 5 godina sa biografijama i izjavama o prihvatanju, uz uslove iz člana 246 i 247 zakona dostave odboru najkasnije do 22. jula 2016. godine, odnosno to je neki rok 8 dana koji je uglavnom u praksi ustanovljen. I taj rok, recimo, smo mi imali kada smo u odboru za privredu birali Komisiju za zaštitu konkurencije i mislim da su to neki rokovi koji su praktično standardna procedura. Otvaram diskusiju. Izvolite, ko se javlja za reč? Gospodin Radulović, izvolite. Prvo da kažem da ovako brzo sazivanje sednice mislim da nije u redu, međutim, za ovaj prvi put mogu da imam razumevanje zato što ste tek izabrani za predsednika, tako da nije bilo vremena, ali nema razloga da ovako na brzinu to radimo, 15 minuta od sazivanja jedne sednice, i ovde piše da je onda predsednik dužan u poslovniku da obrazloži zašto ovo radimo. Ovo je samo, ovo pominjem samo zato da ovo ne bi postala praksa, pa da... I nadam se da i neće, odnosno iz vašeg izlaganja na konstitutivnoj sednici kad ste izabrani ste rekli nešto drugačije. Što se tiče izbora, ja mislim da nije dovoljno 8 dana, da treba da imamo ozbiljniji postupak, da pored ovoga što se traži ovde trebali bi da dobijemo, osim samog pukog prihvatanja da budu kandidati, da treba i da dostave neki svoj plan rada, odnosno razlog zašto se kandiduju ponovo na tu funkciju, da bi imali ozbiljni razgovor o tome, pošto je to jedna izuzetno važna oblast i tržište kapitala je u vrlo teškoj situaciji u Srbiji i berza nam je u jako lošem stanju i trebali bi malo i da možemo da razgovaramo sa kandidatima, da dođu da predstave i sebe i to što žele da rade i ovaj prethodni rad, tako da bi mogli da ocenimo koliko su dobro radili i da članovi odbora mogu da im postavljaju pitanja. Eto, to je moj predlog. Hvala. Aha, gospodin Krasić, izvolite. Ma, sve je ovo u redu što ste vi rekli, da do 22.
da poslaničke grupe dostave svoje predloge sa ovom dokumentacijom i tako dalje. To nije problem. Problem je, ja mislim da je problem, problem je u jednom lošem zakonu, jednom lošem rešenju da status predlagača za izbor članova Komisije za hartije od vrednosti ima uopšte Narodna skupština. I predlagača i onoga koji bira. Ali nasleđeno šta da radimo. Ja se plašim da ulazimo u jedan problem, a to je iz člana 245. stav 2. i 4. Jer Narodna skupština i bira i razrešava. A ako je ovim ljudima prestao mandat danas, oni praktično danas treba da budu razrešeni. I onda mi u nekom sledećem periodu praktično ostajemo bez komisije. Naravno, u praksi će to da se pokrije na neki drugi način, nemaju formalno pravno rešenje o razrešenju, pa će da nastave i dalje da rade. Ovo praktično ukazuje da smo mi ovaj postupak morali da pokrenemo verovatno još pre 2-3 meseca, da bi ovo dobilo svoj kontinuitet i posle 14. zakoniti kontinuitet i faktički kontinuitet. I da to bude pokriveno i odlukama Narodne skupštine, kako odluka o razrešenju, tako i odluka o izboru. Tako da treba da se ima i to u vidu i ja onda i razumem zašto su ovako kratki rokovi da se ovo što pre završi, da se jednostavno popuni ta praznina. Ali u buduće treba razmišljati o promeni tog zakona, jer da Narodna skupština ima status predlagača preko jednog odbora, to nije u skladu sa Ustavom i da onda Narodna skupština i bira i razrešava, to je već u skladu sa Ustavom, mislim da treba zakon da pretrpi izmenu i da zvanični predlagač izbora bude neko izvan Narodne skupštine. Znači, neko izvan Narodne skupštine, naravno uz potrebu očuvanja nezavisnosti te komisije, jer ona i treba da bude na nekoj sredokraći između svih grana vlasti, da ne podeže niti uticajima, niti da zavisi od bilo koje grane vlasti. Te treba, kažem, ovo ubrzati, ali treba i razmišljati o tome da se promeni ova zakonska odredba, jer ona je u praksi pokazala, ja moram da vam kažem, loše rezultate. Samo pogledajte ova imena koja se provlače već 7-8 godina, Bajec, Miljko, Štimac. U jednom periodu to su bili ljudi sa podostavkom koji su radili, pa ostavka nije prihvaćena, pa dalje data, da li nije data, sećate se knjaza Miloša i one velike afere, šta se dešavalo, jer to tada bilo u nadležnosti te komisije. Tako da, opet je neka većina njih zadržala i, kao što vidite, nismo se baš mnogo ovajdili sa odlukama većine. Mislim da mi nemamo problem da li će komisija narednih 15-20 dana moći da obavlja ovaj svoj posao. I ja ću podržati ovu odluku, ne samo u smislu roka, pretpostavljam da stranke imaju. Mislim da je dobro da zadržimo pravo Skupštine, da ona to radi, jer ako nam bude predlagala izvršna vlast, to je problem. Konkurs je baš ne zna koliko možemo da raspisujemo na tu temu, jer je zakon sebi, znači zakonom je omeđeno šta ti ljudi moraju da ispunjavaju od uslova, je neko se mora pojaviti kao predlagač i ukoliko je to nezavisno telo, a jeste, onda mislim da tu nema neke velike greške. Možete se razmišljati i na način na koji je tu gospodin Krasić govorio, ja to ne sporim, ali mislim da to treba da ostane u ingerenciji Skupštine. Postavljeno ovako ili onako, ali u ingerenciji Skupštine. Ja sam se u stvari javio zbog jedne druge stvari. Gospodin predsednice, ukoliko ovo bude usvojeno, ja mislim da taj zaključak treba da posledimo i formalno u poslaničkim grupama. Biće naša obaveza da izvestimo svoje poslaničke grupe, ali da bi oni znali o čemu se radi i pretpostavljam da nema potrebe da ih upozoravamo na uslove zakona, to mogu da pogledaju i mogu da pogledaju sami. I dobro je, nije bilo zasedanje Skupštine, neko obrazovanje postoji, vi ste i rekli o čemu se radi i mislim da je dobro da ovo što pre završimo. Gospodin Arsić. Ja se potpuno slažem da zakon treba se promeni. Nije on uspeo da odoli vremenu i situacijama i da bude potpuno primenljiv u svim svojim delovima. Kada se donosio prvi zakon o tržištu kapitala, hartije od vrednosti, tada je bio ministar
Mlađan Dinkić i on je napisao tada u zakonu da je ministar nadležan za poslove finansija predlaže predsednika i članove komisije Narodnoj skupštini. Nije to bilo dobro rešenje i to nikad nije ni zaživelo u tom zakonu, zato što smo amandmanima to sprečili. Reč je ipak o nezavisnim državnim organima, koje moraju da imaju određen stepen nezavisnosti. A evo, u ovom trenutku Odbor za finansije i republički budžet sprovodi konkurs za izbor članova Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. To je pravi konkurs. Koji ima čak i eliminacioni deo i tako dalje. Znači, ispit. Ima ispit. Radili smo to dva puta. Pokazalo se kao dobro. Dobili smo dobru komisiju. Sada jednostavno povećali smo broj članova. Ali to opet ide na predlog odbora. Ne može neko drugo telo. Odbor za finansije i republički budžet predlaže članove Saveta Narodne banke Srbije. Isto veliki stepen nezavisnosti. Možda čak i najvažniji. Odbor za finansije predlaže i članove Saveta Državne revizorske institucije. Ne zato što je on to neki odbor, nego zato što je deo Skupštine. Ne zato što pišu u zakonu, nego zato što tako treba da štitimo nezavisnost određenih državnih organa. Doduše, neki put mora da ih štitimo od njih samih, ali to je sad neka druga tema i neka druga priča. Zato, kolege poslanici, ono pravo koje nam je dato Ustavom i ono pravo koje nam je dato na izborima, nemojte nikad nekome drugome da dajete, osim ako zato nemate dobre razloge. Narodni poslanici su suvereniteta građana. Položaj ustavno-pravni Narodne skupštine ne treba da vam kažem. Vidjet ćemo kakvi će predlozi da budu. Naravno, da li ćemo da insistiramo da na svoj rad, plan svog rada da član komisije, ne bih na tome insistirao, jer njegov rad zavisi od predsednika komisije i načina kako on bude vodio tu komisiju, ali mislim da bi predsednik komisije trebao da da predloge za svoj rad u toj komisiji. Kada smo sprovodili konkurs pre, mislim, godinu dana, otprilike tako, za predsednika komisije kandidati su došli sa svojim planom i programom. Sadašnji predsednik je došao na jednu jako zanimljivu ideju, a to je da ne emituju hartije od vrednosti samo država i velike berzanske kuće. Zašto da se to zakonom ne omogući i malim i srednjim preduzećima? Jer bi na taj način smanjili zavisnost tih malih i srednjih preduzeća prema bankama i tako dalje. Znači, ima je dobra ideja. Verovatno će da konkuriše, pa pitaćemo ga dok li stigo sa tom jako dobrom idejom. Zahvaljujem. Da li se još neko od kolega javlja za reč? Ja bih samo dopunila što se tiče same procedure. To je inače ovo što ste rekli, gospodine Raduloviću, ustaljena procedura za izbor takozvanih nezavisnih institucija, pogotovo koje su recimo bile i u nadležnosti rada odbora i za privredu, a i po toj proceduri je izabran i u 2015. određeni članovi. Znači, i još nešto da podsjetim. Kada imamo razgovor s tim kandidatima, ne samo što možemo sve da ih pitamo, nego je to dostupno javnosti kroz online prenose sednica. I verujte mi da su jako bile posećene, pogotovo kad su izbori, znači ovakvih institucija koje su u nadležnosti rada isključivo Narodne skupštine Republike Srbije. Moram još da kažem da ta procedura traje. To je sigurno. Znači, imamo ove rokove, imamo raspisan konkurs, imamo, znači, razgovor sa kandidatima. Ako ih je mnogo, onda se oni dele. A ovaj vaš predlog, i evo i gospodin Arsić se slaže, da kada su u pitanju kandidati za predsednike Komisije za hartije od vrednosti, sigurno mora da dođu sa predlogom i programom rada.
znači ove institucije, jer smatramo da je ona od izuzetnog značaja za rad uopšte Republike Srbije i mislim da ćemo svi na tome insistirati. Eto, stavljam na glasanje, onda hoćete da se javite. Izvolite. Ja i dalje mislim da je rok kratak, pošto traže se predlozi i mislim da 7 dana nije dovoljno da bi se dali dobri predlozi i ja bih uputio zahtev da razmislimo, da taj rok proširimo, da ne ugrozimo naravno institucije, ali da ga proširimo maksimalno da bi dobili što kvalitetnije kandidate. I što se tiče, naravno da predsednik podnese svoj izveštaj, ja mislim da je dobro da to urade i ostali članovi, jer nisu tehnička lica. Mislim, jako je važna funkcija i mislim da bi to bila jako dobra praksa koja treba da ostane i nadalje. I naravno sve ono dobro što je urađeno do sada, recimo neki konkursi koji su negde dobro urađeni, treba da nastavimo tu praksu i da je pojačavamo, jel? To nam je cilj. Tako da ja bih vas zamolio da razmislite da li taj rok možemo da proširimo, mislim da bi to i građani dobro prihvatili i da bi mogli da dobijemo što kvalitetnije kandidate. Mislim da je ovaj rok od 7 dana kratak, pogotovo zato što evo danas smo saznali ovom problemu. Eto, toliko, hvala. Aha, dobro. Je li ima još neko drugi predlog, neki? Izvolite, gospodin Krasić. Samo jednu rečenicu. Mislim, ovo ćete da uradite ovako, to nije problem i niko ne spori da ovo nije u skladu sa ovim što je napisano u zakonu. Ali, ako već preuzimate neku inicijativu, vodite računa i ovaj zakon i mnogi drugi zakoni koji govore o ovom faznom izboru tih stručno nezavisnih tela na postojeći način, teško da više u budućnosti može da ide, jer to će biti izloženo velikoj kritici. Zašto velikoj kritici? Odbor, bilo koji odbor Narodne skupštine, nema ni svoj subjektivitet, niti svoj identitet, niti svojstvo pravnog lica, već je propusni mehanizam do Narodne skupštine. I to će biti veliki problem. Zašto veliki problem? Koju god proceduru da sprovodi odbor za finansije prilikom dolaska do predloga kandidata, suočeni smo sa jednim velikim problemom, što niti smo kompetentni da odlučujemo o nečijoj stručnosti, znači nismo kompetentni. Drugo, formalno-pravni inicijatori za neki predlog su poslaničke grupe koje opet nemaju identitet. Poslaničke grupe su fatamorgana koja je izmišljena samo radi pravno-tehničke efikasnosti rada Narodne skupštine. Nemaju svoj subjektivitet, nemaju svoj identitet, nemaju svoj autoritet. I status predlagača mora da bude na neki drugi način definisan. Ja ne kažem to povodom ove procedure, ali vam kažem unapred. Ako već razmišljate o tome da nešto treba da se uredi, pogledajte sve ove propise koji omogućavaju sada odborima da zvanično predlože nešto Narodnoj skupštini. To nisu dobra rešenja, ta rešenja poprilično nisu ni u skladu sa Ustavom i da ne citiram šta sve nije u redu. Jer je nemoguće da mi procenjujemo struku, makoliko da smo. Pogotovo mi procenjujemo struku kandidata, a prethodno je struku kandidata procenila poslanička grupa. Znate, u jednom ranijem sistemu, kada se nije pričalo o nezavisnim telima, onda su naši odbori imali tu moguću funkciju. Pa je odbor za, recimo, pravosuđe predlagao kandidate za sudije i tako dalje. Ali to je odgovaralo onom ustavu. Ovom ustavu ovo ne odgovara. A pogotovo ne odgovara tamo gde ste krenuli. Ja vam samo dajem inicijativu, odnosno predlog, razmislite o promeni ovih odredbi i kod ovog zakona, i kod zakona o državnoj revizorskoj instituciji, da ne širim dalje, i kod RRA, i kod REMA, i kod ovih dalje, tako dalje. Gde god se javlja kao formalno-pravno predlagač, skupštinski odbor. Skupštinski odbor nije pravno lice, nema identitet, nema autoritet. Nametnuti autoritet podzakonskim aktima ili nekim zakonima koji opet zavise od Narodne skupštine. Ali to nikako ne može biti garancija i stručnosti i kvalitete. Jer zakon nalaže da ti predložiš stručnog čoveka. Izvinite, molim vas, mi nemamo taj potencijal da ocenjujemo tuđu struku. Nemamo taj potencijal. I možemo da pogrešimo.
Znači, kada budete nešto razmišljali o tim promenama, imajte ovo u vidu. Naravno, to se ništa ne odnosi na ovo što je danas tema dnevnog reda. Zahvaljujem, gospodine Krasiću. Samo da kažem, mi ćemo sigurno da se pozabavimo time da poboljšamo zakonska rešenja kada govorimo uopšte o ovom zakonu, ali mislim da ne treba sebi da unižavamo autoritet time što bi gasili praktično one mogućnosti koje su nam date. Ako se zalažemo da je Skupština Srbije, pored toga što ima zakonodavnu ulogu, ima jednu i kontrolnu ulogu, ali ima u nadležnosti rada određene nezavisne institucije, onda mislimo da je upravo rešenje kroz određenu vrstu oblasti odbor. Ako bi to sve prešli u deo koji se odnosi na izvršnu vlast ili na određene druge institucije, onda jednostavno bi došli u situaciju da možda ne bi uopšte doneli dobro rešenje, da bi neko drugi animirao ljude za koje mi ne znamo da li su stručni ili ne. Znači, koje je to, postavlja se pitanje, koja institucija je u stvari nadležna da ocenjuje rad ovih kandidata u državi Srbiji? Dobro. Ok. Jeste? Slažem se. Slažem se. Znači, pričamo o ovome što je rekao gospodin Arsić, da znači zakon nije dobar, ali je to deo budućnosti. Tako je. Evo, znači, predlog je neki u konsultacijama da produžimo ovaj rok, znači na 14 dana, i da taj predlog, znači, bude da se u pisanoj formi, znači, predlozi za kandidate sa biografijama, izjavama o prihvatanju kandidature i planom, programom rada, ove institucije dostavi do 29. jula 2016. godine. Pitam članove odbora ko je za... Ima li ko protiv? 29. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red. Zaključujem sednicu i zahvaljujem se na konstruktivnom prijatelju.